Radiš ti šta hoćeš, tebi niko ne može zabraniti. Svaki dan. Jebaću usta svaki dan ovde. Po ceo dan imeći svišu pitanja koja god hoće. Kako se osjeća kada ti Anita Ljudski prišla i izjavila saučešće? Iako pokušavate da od nje napravite monstruma za te stvari. Tiše... Da, to su zaboravili da ukucaju, nisu stigli. Tiše! Čestita, Matora, ti si najveća glupača ovoga sveta, ali si moj drug. Matora! Da. Vidiš, sad ispada ona kao nasilnica. Nema, Milica, desu, tako da slobodno svađajte. Udarilo me, sad kunjate se. Ma ko je ti? Ti to si divna, druže. Ona. Ti normalno. Pa ti si divna, brate. Da, zato što mi prođiva. A džogari to i to. Ja sam tebi posle tobere. Idi radi deljka za džogari. Da li može, to nema sad imala vremena da razmisli. Malo pre sam obrazložila pitanje, nemam potrebe opet da ti odgovaram. Ono kad si pičala, ono kad si zaplakala. Tako, obrazložila sam i rekla. Čekajte! Kome je slušao, slušao da se ponavljam dva put, neću. Ja ne pravim sigurno monstruma ni od koga, a malo pre sam obrazložila pitanje i evo, ako ćemo iskreno, evo, hteli, ne hteli, opet je Marinković, došla je na Marinkovićev, tako da je predvideo pitanje već na početku emisije. Ma čija listo moje pitanja ovde, bre? Tako da, to ti je to. Da ima oči na leđima, ja kad nisam ovako rao. Kako me nije sramota? S onim zubićima, ko si piriti? Pitanje za kumu. Da li oblačiš ta odela jer si sve deblja? Ivane, hoću opet da kažem. Nije pitanje kako te nije sramota, nego kako si se osjećala. Ne, mi se zajebavamo, mi dobacujemo. Okej, hajde ljudi. Molim te da ćutiš, imam ja lažno pitanje. Okej, hajde da se ozbiljite, kažu da će svako ko bude ometao emisiju od ovog trenutka biti kažen. Okej. Pitanje za Milicu. Ko se bolje ljubi, Terza ili Anđela? Koja je Anđela? Ilić. Terza. Jesi rekla njemu da si bila u vezi s Anđelom? Nisam bila u vezi, rekla sam da sam se ljubila sa njom. I ona je ta od tih devojka koje sam ja pominjala. Ti si pričala da si imala iskustva sa devojkama? Da, ja ne znam šta je. Ne, pa dobro, pitanje je tako. Terza se bolje ljubi, ja sam rekla da sam imala iskustva sa devojkama, da sam se ljubila sa njima, te trojke što mi se pominju, to je bilo kada sam se ljubila sa dve devojke. Ja iza toga stojim i to je to. Kako kad izašlo sa Filipom i sa Borom da si imala trojku? Pa to je izašlo. Ja sam rekla moje trojke koje su bile. Šebez. To su onda već šestorke. Ne, to dva put po trojica. Kako dva put po trojica? Onda je to četvorka. Pa onda morate da se dogovorite. Ne, mi šta s dogovorom, ti si s njima dogovarala, ja ne. Ja idem jedan na jedan. Šta sam radila? Ja kažem, pošto spominju Šebeza, pa ja kažem... Ja sam gledala s njim. Pa da, onda, pošto je to moj mnogo dobar drug, pa ćemo onda da pričamo napoj, baš me zanima. Hajde, reci, šta ti... Sluši, sam ti kažem. Ne, kažem ja, ja kažem. Kažem, pričala za Anđelu, ja se to ne sećam uopšte. Pričala sam ovdje. Ne, pričala i meni, da imala iskustva i pričala. Pa znaš za Anđelu baš. Pričala je, da, da se ljubila. Ne razumem, ali znaš, mene ovdje... Ovdje je jako zajebano kad se postavi neko pitanje i ja kažem to je tako. Znaš, ja se stvarno ne perem od svojih postupaka. Ja i ne volim to kad se pere neko katastrofa. Ja kažem, znači, da li sam imala trojke ili ne? Da li sam imala sa tim ljudima za koji su mi se postavili pitanja? Nisam. Ostale trojke da li sam imala, ali, o, tako je. Ako sam za neke ostale ljude imala, to neka se misle. Konkretno za... Izvela na pravi put, tako da ti više nemaš problem. Tako da, konkretno, ako se... Za Anđelu zna moja majka. A koliko ste bili onda u vezi? Razumeš, nismo bili ni u kakvoj vezi, ljubile smo se. Ako treba da objašnjam taj odnos, objasnit ću ga. Anđela je meni tačno rekla za Anitinu majku pre ulaska u zadrugu 6, da se ona devojka, da je ona sama rekla i plakala njoj pre ulaska, da nju njena majka izbacuje iz kuće da bi se ona jebala s tim onkom koji gleda u dug. Lažeš, klošarko, lažeš, klošarko. To ti je Anđela ta rekla. Okej, ja lažem. Ma Anđela nisam poznavala dok nismo ušli ovdje. Pa da, ja sam rekla prije nego što su sedjeli u nekom, naš, ono, pre ulaska kad su došli u Beograd i tako dalje. Ma sve ste upoznala na Znam, došli ste u Beograd zajedno sa nekim džakovima, razumeš, jedva ste došli, niste imali... Ja kažem, kako je bilo, ja ne znam da li... Kakve veze to ima svojom vezom s Anđelom? Ja ne znam da li je tačno. Šta? I što si bila s njom? Pitanje je kako se ljubi... Ja sam rekla... Ko se bolje ljubi, Terza ili Anđela? Ja sam rekla Terza, a ja objašnjam odnos s Anđelom. Sav ti odnos to što ti rekla za Nitu. To je ceo tvoj odnos. Ona je meni se ubacila. Onoliki snimci i slike napolju. Ona se meni ubacila na to. Ma ja za Anđelo ne krijem ništa, bre. Dobro, a što se prebacila na Nitu? Vama moguće da vi sve živo ovdje preko Anite i Anđela prebacujete. Ona se meni ubacuje sa trojke, bre čoveče!
Ona se meni ubacila, reći ja si imala trojku sa im Soni. Ja nisam imala trojku sa ljudima o kojima... Kako kad kažu da jesi? Ko kaže? Pa muškarci ti napolju. Pa meni Ričo rekla dva druga su bila s tobom. Meni rekla moja majka da je... Bora bio s tobom, Filip Đukić bio s tobom. Tako i oni svi rekli da je demon. I to bio u vezi s tobom, Filip Đukić. Filip bio sa mnom u vezi. Pa jeste, ta što ste se stajno viđali, niste jednom samo. Ko je bio sa mnom u vezi? Pa dobro. Filip rekao da je bio sa mnom u vezi. Znam da je bio. Pa ja kažem da nije bio. Ja sam u vezi bila isključivo sa jako malom momaka pre ulaska ovde i sa Terzom. Druga stvar je da sam bila i sa Filipom i sa Borom, ne razumijem sad šta je to. Kakve veze ima s kim sam ja bila u vezi? Ja kažem bre ono što jeste. Meni je postavljeno pitanje, ja sam rekla Terza. Ona meni se ubacuje nekim trojkama o Šebezu. Ja kažem, oni meni konstantno... Ne, oni meni konstantno pričaju o stvarima da će oni nešto iznose za mene. Ja kažem, evo iznesite. Ja ne razumijem. Oni nemaju šta, nego je sve izneto napolju već. A šta će da iznesu? Da je bila, šta je sad tu problem? A šta će da iznesu? A šta je sad? A šta će da iznesu? Ja razumeš, ja kažem, a niti šta sam ja čula. U vezi pitala mog dečka da nastupaju na televiziji, da pravi Meduza. Ne, tako mi se, šta? Ne, meni je sve do šta će oni... Neka oni dođu i kažu šta imaju da iznesu. Ja kažem, šta imaju da iznesu kad je već sve napolju. Milane, ja ovu devojku ne poznajem od spolja, niti mi ikad bila predmet. Pa pričaš kao da poznajem. Ne, mi smo rekli da ćemo reći jednu stvar. E, ja ovo to ne znam. Za Elitoviziju kad si bila u vezi s tvojim dečkom. Ma ja to rekla Terzi, druže, kad smo se posvađali. Eto, nema da će pevati pesmu Meduza. Ne, Meduza. I šta sad ti? Ali to što čujemo za druge, za Gasto, za Šebe, za Denis, Demi i ostale, to je što ovde čujem. Šta je problem? I ti si meni na kontu toga tvrdio. Šta sam tvrdio? Da sam primila dva kurca, da šmrčem i ostale stvari. A logično ako znam muškarca da se jebaš sa obojicom. Ali mene boli uvo. Ja neću da pričam o tome, možda si ti. Ja nisam rekao. Možda su bile devojke i muškarci. Ne razumem. Ili dve devojke. Zajebala sa dva muškarca. Eto ti. Bila sam sa njom. Samo ti kažem. Pa ko nije? Živ čovek, što sam? A ja šmrkanje nikad spomenuo nisam. Dobro, popravljanje je ostalo to. Samo ti kažem. Samo da ti kažem, ja dva penisa u isto vreme, isto veče nikad primila nisam. A sada, da li sam ja imala neke druge vrste trojke i ostalog, ja to neću da kažem. Možda jesam, možda nisam. Tvoja lična stvar. Možda je bila Anđela, možda je bio Anđelo. Ja to ne znam. Anđelo nije. Ja to ne znam. Kako ti znaš da nije bio Anđelo? Rekla si da Anđela da on poznat da ga karaju pevači na polju. Ja sam rekla šta sam ja čula u gradu. Da je on, ali ja to nisam iznala. Ali pa kako onda očekuješ da za tebe neko ne iznese nešto? Ma ja ne kažem, ali ja nisam iznala to. Ja sam rekla, ja mogu pričati o tome šta sam ja čula za nekog. Ja sam rekla da ja ne mislim da je to tako. Ja sam rekla priče u gradu koje sam čula za tebe. A ja tebe ne poznajem. Kako ja, evo, koliko godina, nikad u životu on nisam čula. Nikad, niko. Kako je to struka i specijalno da se karaš pevačima? Ne ideš po na pravo mesto. Pa ja ne idem na aftere po doletinu. Baš pevačima. Nikad na aftere ne nisam. Sa konkretno jedan pevač za koga sam ja čula. A, tako je, to je drugo već stvar. Ja sam rekla za jednog pevača da sam čula, ja sam rekla da ja ne verujem u to. Razumeš? A on dođe i priča da li sam primila dva pijenisa ili nisam. Razumeš? Meni je najbitnije, mene ne mogu pitanje da poremete ili bilo šta drugo. Mene pitanje ne mogu poremete. Ja znam šta je meni moja majka rekla kad sam ja došla. Što se svađa? Čekajte, sačekaj malo slađo. Šta pričaš sad? Koja nam je napada? Ja znam šta je meni moja majka rekla, šta je njena majka rekla njoj. Meni je majka rekla bravo ćerko, njoj je majka rekla ako se jebeš uđi u vezu. Znači da ti majka podržava trojke, aftere, drugiranje i tako dalje. Ne znam šta mi majka podržava ili ne podržava, rekla mi je bravo ćerko. Evo ja nikad za Anđelu nisam čuo u životu tako. Ja sam čula, ali ja kažem da ja ne verujem da je to istina. A Mila, na što je fora? Na što je fora? Koja razlika je u svemu ovom? Što ona dođe sad kaže ja sam čula tako nešto. To se sve zna napolju odnešće. Ali ja ne pričam da sam ja čuo u gradu o tebi nešto. Ja pričam da se ovdje pričalo o tome. Što se čulo iz grada da su potegli ljudi? Ma imaš po portalima, svude je to. Sve to o čemu se priča, razumeš? Znaš koja je razlika između jednog i drugog? Koja je razlika? Ogromna. Koja je razlika? Ogromna razlika. Reci mi koja je ogromna, reci mi jedan primjer po čemu je ogromna razlika. Ogromna razlika između toga da ti dođeš i kažeš ovdje bilo šta da čuješ ili šta god. Pa kao što je tvoja devojka rekla za mene bilo šta da sam ja abortirala, jesi ti bre normalan? Nemoj da budeš subjektivan. Pa čula i šta su ljudi? Pa ja sam čula za tebe, što se ljutiš? Mi pričamo o stvarima koje se ove desile. Ja se ne ljutim zato što... Ja se ne ljutim, ja se ne sliđam. A čekaj, ja pričam o stvarima koje su... Ja kao ona kurva rekla da je ona čula da sam ja abortirala, brat.
Što ja ne mogu kažem da sam ja čula za njega nešto. Ma možeš ti da pričaš. Ja mislim da to nije istina. Ko je rekao da ne može? Oni jebote, oni uvek kad im nešto kažeš, napadaš, ne smemo ništa da kažem. Ko brani da pričate? Ti braniš. Kome sam ja zabranio bilo šta da pričam? Ti braniš. Vi bi očigledno ovdje volili da nemate nikakva pitanja, da dođete, da uzete pare, pritom živite kao u hotelu. Čekaj, samo da ti objasnim jednu stvar. Na koji način ja tebi branim da ti pričaš bilo šta? Ubite zvezde koje ne stanu za mjesec dana. Ne braniš ti meni. Ti kažeš da braniš. Čemu vi pričate, bre? Ti braniš stavove koji su realni, brate. Pusti, svi. Verujem, ti kažeš, ja sam čuo to za tebe, to ću ti rekao, pa si se nadovezao kasnije na portale. Razumeš? Ja pričam. Anđelo je pretio... Još pitanje da nemate, ma nemoj. Anđelo je pretio ovdje da će da dođe i da iznosi neke stvari. Jel, razumeš? On je pretio za mene da će iznosi neke stvari. Ma sad, ja deli sam kao i Teodori Balza, kao i svima, rekla, brate, iznesi. Razumeš? Ja ću sve da kažem kako je bilo. Ono što želim, ono što ne želim, ne može Bog Otac bre da me natera. Ovo ti misli na to što si za Letoviziju htjela. I dobro, ja kažem, jeste, preterzo sam to rekao. Ma dobro, i šta je problem onda? I šta je sad s tim? Ne možeš ti da braniš, ja tebi hoću objasniti jednu stvar, ne možeš da braniš svoju devojku, a da ne vidiš drugu stranu i neke postupke. Budi realan, brate. Ja sam rekla za tebe, da tebe smatram objektivnom osobom, ti to uopšte nisi, brate. Okej, ja ne smatram isto da ste vi to šta. Ali ako tvoja devojka dođe i kaže da je mene dečko silovo, da je mene dečko tubo, da sam ja abortirala, to su njeni argumenti za to što sam ja ne hoćete, morate budite svjesni da ovdje ima 350 kamera i 280 mikrofona i da nije samo ovo ono što imate, nego imate mikrofone svuda. Svuda su vam mikrofoni. Sve što se ovdje kaže, osim da skinete bubicu, odete po ćoškovima i nešto tračarite jedni drugima, se čuje i vidi napolju. I to je to. Tako da to što ja bi rekao da se Milica loži na Anđela opasno. I na ša. Na šane. I na ša, ne. Anita mi je rekla da se loži na Anđela. Ja to nisam rekla. Ja priznajem to. Zađela si mi sad totalno. Ja to nisam rekla. Ona mene pitala, Anitino pitanje u mojoj svađi, ja samo ti kažem, da li si sigurna da si verna Terzi? Kao da smo Terza i ja napolju bili dvije godine zajedno pa smo ušli ovdje pa će kao neko pitanje mi se postavi. Ja ne mogu sa glupim osobama. Ja sam rekla sad svoje argumente na nešto što je realno, brate, i što je bilo. Naravno. Oni meni nagađaju na to na što ti kažeš ili izneseš ili ne kažeš. Onda dođu i tvrde. Ona će sada sutra da kaže Milan je tvrdio da si imala trojku. Ne, ja sam rekla kad Darko da je Darko izneo. Ti si rekao šta si pročitao, tako je. I ona će sutra kaže da to tvrdi, onda kad je Terza to ponovo pita, onda će bude da nije tako. Samo ti kažem, ja ću njeno dijete da pominjem u kontekstu u kom ja hoću vređati da neću. Da, što bi ti nastupala s Anđelom ako imaš dečka? Kad? Pa to kad si ga zvala za Meduzu. Što da ne nastupam, led dečko sviđa mi se, jebote, pa ja volim trojke, čoveče. Pa dobro, sad si ironično, ali... Nisam ironično, sviđa mi se dečko. Nastupao sa bilo kojom, ja sam... Otkad si vi tako liberalni? Kako? Otkad si vi tako liberalni? Ja nisam teo s njom. Kak to vezi? To je bilo kad su Soni i ja poter... Ali otkad ste vi liberalni? Ja od uvek jebote živote. Terza i ja smo se ovdje posvađali. Ja sam došao kod Anđele i rekla da li hoćeš, pošto znam da on gotivi znači, renju. Znači da njemu naprkosiš. Ma da li, Terza nema ništa protiv toga. Terza, dobro, ja sam to znaš šta, njih jako boli, vrate, te neke stvari meni... Čekaj, pa što su onda svađali oko pitanja što je rekla da sam ja normalan, fin, kulturan, vaspitan neč. Zato što sam pričala njemu iza leđa i tomu nisam rekla. Cijelu večer bio haos, da li gleda u ono, kak se zove čovek, Džogani. Adam je imao odnose sa mnom. To je ta situacija što je dečko ušao i pričao kod Dalile, pošto su Dalila i on prijatelji, pumpala se priča napolje kako će on. I da je rekao jednoj osobi ovdje da je on išao, kada je bio na sastanku, da će on ovdje rasturiti on mangupak, sam ga ja poslao 50.000 napolje. Ne, on je rekao da će me da rasturi. Tako će svaki pojedinac da prođe. Ja ne razumem. Okay. A sad, da li sam ja s nekim bila u vezama ili ne, ja ću vrlo rado da vam odgovaram na ta pitanja. Meni nije nikakav problem, s kim sam se ljubila, s kim nisam, ja sam tu uvek da odgovorim. Pre je moglo da utiče za razliku, neko pitanje. Znači, Terza je liberalan, da znamo sad. Samo da kažem. Za razliku od nekih koji ovde lažu da nisu nešto, ja kažem šta sam ja, šta nisam znači, ja. Znači, nisi bila s Borom Santanom? Sa Borom, Filipom nisam nisi bila nikad bila. Nikad, okay. Ne. Samo sa jednom osobom od tih koji si pomenuo sam bila da. I to ja nisam. Bora, sada te pita Boro, sve Bora me pominja i ti si Bora. Znači ti si liberalna? Ne. Nisi, pa onda okej. Okay. Ja jesam čoveč, on mene prihvata, on je samo rekao ja nju prihvatam takva kakva jeste. Stani se kažem, ta pitanja, sve ka pitanja su mogla prije da me poremete.
Sad više ne može vidjeti. Svaka ti nije stalo više. Normalno mi je stalo, znam koliko me voli, koliko ja nju volim. Vole me baš kurac, ko će da kaže... Onda je to problem kad nemaš poverenja u svoju vezu, razumeš? A si znao za Gagija s početka ili... Sve sam. Za koga Gagija? Ko je sad Gagija? Pa s početka? Ne, ne. Ko je Gagija? Futbaler bi nekada što... Da, da. Ne, govorili smo da sam... Znao da je bila sa njim. Gde sam ja bila s njim? Daj bre, Milane, pusti te priče. Sad je najbolje sa svakim koga ja poznajem sam ja bila. Ne, da je bila, ma da je bila sa... Pa može da tvrdi koliko hoće. Ja biću u hodniku da se znaju ovako kad smo sami bili u karantinu, da znate iz grada površno i da se poznajete, imate zajedničko društvo. Ovdje ne priča s njima isto. Ma ja bre s njegovim sinom bi... Ja s njegovim sinom ga poznajem godinama. Miljanić, od njega bi... Ti Gaga. Ne znam, možda se vrati u Baražu. Idemo dalje. Pitanje za Muljeza. Kaže, ulizuješ se Anđelu i Aniti na žurki, a onda dupljaku jedan...